privatno u pidžami. Glumicu i voditeljku Sofiju Rajović uvek vidimo tip-top doteranu u javnost, pa smo sa njom krenuli u kupovinu, da proverimo koliko vremena i novca troši na krpice i šminku. Ipak, Sofija kaže da nije kupoholičak. Mrzi me kad treba da se presvučem i obučem 500 puta, onda uglavnom mi preseda. Volim da idem sama zato što sam ja jako brza. I uglavnom imam onaj moment kad uđem u butik, kako pogledam i već shvatim da li tu postoji nešto za mene ili ne. Možda po tome nije tipična žena, ali kada dođu rasprodaje, jeste. Ja sam jedna od onih žena kada vidi iako je za dinar niža cena, ja poludim kao da je za džabe. Sofija kaže da ne može sebe da razume što najviše novca daje na šminku. Dosta novca dajem za šminku, iako se ne šminkam puno. Čak privatno se nikad preko dana, na primjer, ne šminkam. Si nekad kupovala nešto u sebi da se raspoloži? Šta te raspoloži? Kupovala sam dobre trenutke. To je definitivno. Da li noćni provod ili neka dobra večera uz dobru muziku, ali ja najviše volim tako da kupujem. Za razliku od mnogih dama, Sofija tvrdi da nakon raskida utehu ne traži u kupovini, već u slatkišima. Mislim da je moj sladoled u tom trenutku moj ključ uspeha. Obožavam sladoled. Najprijatnije se osjeća u pidžami, a najseksapilnije u haljini. Mislim da svaka žena ima sličan odgovor. To je neka uža haljinica i štikla. Sofija kaže da u ormaru nikada nema pantalone i da je ona praktična žena. Voli haljine koje se lako kombinuju. Retko kad možete da me vidite u pantalonama, ali uvek imam haljinice. Najlakše su za oblačenje. Lepa glumica ističe da ne troši mnogo novca na cipele i tašne, ali priznaje da je do sada tu pravila najveće greške prilikom kupovine. Jo, nije mi bilo sramota, ali mi je jako žao što sam kupila jednu stvar i to sam kupila prije jedno 5-6 godina. Neku torbu koja je bila basoslovno skupa, neke marke koje, eto, ne znam ni ja zašto je to tolika cena. To izgleda kao džak kad stavite šta god u nju i smatram da je to najgluplja stvar koju sam uradila za ceo svoj život. Sofija nam je otkrila da joj cipele koje je najskuplje platila stoje duboko u ormaru i da ih je obula po najviše 2 puta. Bolje je uzimajte jeftine cipele pa ih stalno menjajte nego da uzimate skupe pa da ih ne nosite. Sofija Rajović će u sredu biti Mondova manekinka na jednoj reviji, pa ćete je tada vidjeti u malo drugačijoj ulozi, ali i garderobi koje smo ovom prilikom zajedno izabrali. Za Mondo TV, Marija Atanasković.